Yavaş bismillah. Ajde Jusi. Nećemo dirati. Šta je na montiru? Bilo da ima rusak na leđu, a gled prodajan šorc. Tad je.
to još? Ima li još ovih iza? Nema. Vidim oni se dole iz Ledića, vidi. Oni se do penju iz Ledića. Ima neko. Ima kolona. Ciklista. Nije nego auto. Jel mi tačan taj sat koliko je greš? Ovo je pola 5. Ne, nego auto. Mislim da je. Nije on telefon. Stresni poprilično. Za mene. Pa ja. Kako djeto. Tamo hoće nešto. Dobro, vozim sad bez problema. Vozi solo, kako se smrti. Kako se smrti.
Svidio sad izgorio. Moderno. Ale! Ne ugasi ovo. A? Dobro je, solidan si bio. Ja znam. Gdje? Sekund. Ovo pogasi. Daj bajk. Aj, Jesam tvrdo. nisam. Jel je hladno?